Ćao! Super, evo nas, Teodora. Zdravo. Zdravo, evo nas u tvom ateljeju. Hoćeš za početak da nam ispričaš kako si našla ovaj prostor? Bukvalno profesorka sa faksa me preporučila i spasila me. Konstantno selidba iz ovog u onaj atelje, onda stalno kao ruši se jugošped, onda sledeći atelje mi isto bio odličan na Novom Beogradu, ali onda isto tako neka priča, pa sam onda kod drugarice bila, ali to je isto bio mali prostor. I kako funkcionišeš u ovom prostoru, je li ti okej? Uživam, bukvalno ovo mi je, baš sam onako stvorila sebi neku atmosferu, da mi je uvek divno i bukvalno od jutra do mraka sam ovde, baš uživam. Slikaš na zidu? Pa da, mislim, zato što poprilično velike formate radim i onda mi je lakše mnogo na zidu. Posle da to treba da negde skladištim, a za to baš i nema mesta i ovako mi je lakše. I volim to da imam da nekako kao gledam svoje radove sve vreme dok radim. Kao jaj, šta sam sve uradila i onda me to još više motiviše. Ali inače sve radove kod tate kući držim, pošto mi je tu, imam najviše prostora i onda mi je to skladište. Da, tvoji radovi su dosta nekako kao u realni fantastike neke. Mada moram da priznam, ovo je dosta drugačije od onoga što si inače radila, po mom mišljenju. Pošto pre sam dosta ekspresivnije i brže radila, sad se ipak više zadržavam i na tim detaljima. Da, pre je bilo više dosta kao nekim površinama i više je bila kao neki crtež, grafička slika, nego što je bilo baš kao slika. Pa zapravo sve je krenulo ove godine, od kad su krenule i blokade. Taj mi je neki period sad bi bio zapravo kao i svima dosta onako mračan i ne znam, samo sam kao krenula polako da radim. To mi je više u tom momentu prijalo. I koliko ti treba jednu sliku da uradiš zapravo? Ne, zavisi, nedelju i po, dve. Neke slike sam radila i skoro po mesec dana. Ili imate zajedničke prostore neke? Ima WC, ali kuhinja ne postoji. Aha, ne, a kako ćeš da mi skuvaš kafu? Nikako. Dosta čitam zapravo ono što i mene interesuje i što je meni lično blisko i sa mojom nekom poetikom. Onda to ja vizualizujem i često onda to na kraju pretvorim u sliku. Nešto što bi ja htela da kažem, ali ne koristim reči nego te simbole. I ova knjiga mi je zapravo dosta bila inspiracija, baš ovu sliku ovde koja je borba sa petlovima. Petlovi umiru, zar ne? I koji samoći i usamljenosti i kao ta neka realna ljubav, ne koja je samo na onom površnom nivou kako mi zamišljamo ljubav, nego baš ta neka ljubav prema životu i tim nekim malim, ali nekim tako nekim banalnim stvarima koje uopšte čovjek ni ne može da zamisli da su toliko bitne i da mogu da izvuku te emocije iz čoveka. Zapravo doduše ovde sam iskoristila kao te detalje koji dosta postoje u istočnjačkoj umetnosti, jer sam gledala dosta zapravo oklope iz srednjeg veka. Naprimjer, ovo je bio oklop kneza Lazara, nešto i naše tradicionalno, takođe i taj neki istok, tako da onako mešam ta dva dosta, pošto ima dosta religioznih momenata zapravo, ali ne kao
crkva i to, nego baš neka ta duhovnost. Svaku novu sliku si najponosniji, ne znam. Sam bila ponosna kad sam uradila cijelu ovu kao teksturu konja i te dlake. Trenutno mi je ova malena četkica omiljena. Sve skoro ovdje je urađeno sa ovom četkicom. Pošto sam navikla da dosta zapravo onako u cugu odmah odslikam nešto, ali sad mi zapravo treba baš dosta puta da malo napravim pauzu, što isto, na primjer, novina od ove godine. Pa krenula sam da skoro pa i godinu dana radim akvarele na ovom platnu. Nekako daje im neku plemenitost, potpuno je drugačije nego na papiru. Ja se svakako svaki dan vidim nekoga i dosta mi tako nekad i svrati neko u atelje, što od, ne znam, mojih kolega, što ovako od prijatelja, te ovaj ona, i tako da nekako samo kao, ako se osjećam da mi treba neko, pozovem i onda bukvalno samo nikada ne prestane da se radi. To je, mislim, nema neke filozofije. Kad neko radi, onda logično da će u nekom momentu da i dobije plodove tog svog rada. Normalno je da svako ulazi u neke bedake. Jeste disciplina jako bitna, zato što kad čovjek stekne tu radnu naviku, onda ne može mnogo dugo da ostane i da cupka u mesto. Tako da